Dobro veče. Obratit ću. Normalizacija za mene i koju smatram potrebnom i poželjnom jeste da imamo bolje odnose sa Albancima nego što ih imamo danas, da rešimo bezbroj problema koje imamo i da pokušamo da živimo koliko je moguće zajedno. Kad neko bude nešto potpisivao, potpisaću ja, a o tome će da odlučuje narod. A da potpišem nešto, ne planiram ništa. Tek da imate u vidu.